Opština Stara Pazova spada u specifične sredine jer predstavlja raskrsnicu značajnih saobraćajnica, predstavlja prostor sa velikim prilivom stanovništva, a zbog blizine velikih gradova Beograda i Novog Sada, izgodno mesto za skrivanje ljudi nečasnih namera koji deluju u oblasti kriminala. Sa ciljem poboljšanja bezbednosti građana i njihove imovine, a u želji da se građanima opštine Stara Pazova omogući da bez otkrivanja sopstvenog identiteta prijave svaku sumnju u mogućnost izvršenja krivičnog dela ili bilo kakvo sumnjivo ponašanje, na raspolaganju je mail adres policija@stpazova.gmail.com. Policija je odlučila da na ovaj način građanima pruži još jednu ruku saradnje i omogući im da signaliziraju policijskim službenicima kritična mesta ili bahato ponašanje kada je u pitanju bezbednost saobraćaja. Odgovorni u policijskoj stanici Stara Pazova su naglasili takođe da će biti dragocena svaka informacija građana dostavljena putem maila o neobičajenom ponašanju nepoznatih lica u blizini stambenih ili poslovnih objekata. Poruke na mail treba poslati odmah po uočavanju negativne pojave, a službenici koji imaju pristup ovoj internet adresi vodit će računa da što pre preduzmu odgovarajuće radnje kako bi sprečili izvršenje krivičnih dela i drugih protivzakonitih radnje iz nadležnosti policije. Staropazovačka policija je na putu da preduzme još neke korake u cilju bezbednijeg života građana, o čemu će u našem programu biti reči narednih dana.